kažem ti, ja sam od uvek volao sport samo iz jednog razloga što kad otvoriš novine i pročitaš sportsku stranu, odmah vidiš sve. Sve ti je jasno. Vidiš ko za koga navija. Da ti kažem samo ti kažem. Vidiš ko za koga navija, ko kome podmeće nogu, ko je koga kupio i za koliko para i tako. To je stali. Da ti kažem. Znaš što je interesantno tu? Meni se od uvek činilo da u tim sportskim izveštajima se jedna reč pogrešno koristi. Naprimjer, nikad ne kažu ne prijatelj, nego protivnik. Verovatno zbog toga da se ne bi pomislio da sportisti misle ružno jedni od drugima, pojedini su počeli da pevaju, jel' tako? Da. I ti ćeš večeras nešto otpevati. Da. Dakle, ovako da vidimo koja je kamera. Evo, na jedinici, dakle, Svetlana Dašić-Kitić i Hej Sloveni. Ne, pa ne pevam tu pesmu. Ja sam mislio da je to tvoja omiljena melodija koju si pevala cele godine u spratnju velikog auditorijuma kao što je stadion. Pa jeste, baš iz tog razloga što sam cele godine pevala tu himnu, ja sam odlučila večeras da otpevam jednu drugu pesmu. I šta ćeš nam otpevati večeras? Još juče za tebe dala bih sve. Dobro, juče za juče, a danas? A danas? Danas ljubav lagano mre. Penal, šut, promašaj. Dakle, Svetlana Dašić-Kitić i lepe reči, lepe pesme koju inače peva Lepa Brena. Svetlana Dašić. Kad shvati da je kraj